ne znam ako bih to sad morala da objasnim zašto. Mislim da je to iz više razloga. Onaj suštinsko dubok razlog, mislim da se možda ljudi u toj sceni prisete svoje nemoći u životu koju su imali prilikom takvih situacija. Ili ih možda taj lik i taj odnos podseti na propuštene prilike koje su imali u životu. Dosta ljudi mi je reklo da se nakon tih scena i generalno filma su se prisjećali šta su u životu sve propustili i šta su mogli, a nisu. I možda se mnogi prepoznaju i u tome da ja sam Ljiljanu doživjela kao nekoga ko nosi kroz život tu odgovornost i ko nosi očekivanje drugih ljudi. I da to opterećenje ume čoveka da bukvalno razboli. A jeste li vi plakali, evo, kada ste snimali tu scenu i uopšte tokom rada na filmu? Je li bilo suza? Naravno. Jeste. Ali ono što je, jeste naravno, ali videli, i vi to ste i videli, mislim, to su prave suze. Ali ono što se često dešava kada snimamo takve scene jeste da te suze stignu tek pošto je sve snimljeno. Jednostavno, organizam se toliko, da kažem, uzbudi i toliko, kako da kažem, ponesu vas te emocije da tek kad sve bude snimljeno se često dešava da onda dođe do erupcije pravih emocija. Tako da to onda malo bude nezgodno ako se to ne izbaci na vreme. Nekad i kad igramo predstave, pa nakon aplauza onda tek dođete. Zapravo vi kada igrate takve scene, zapravo zagrebete ono što vas boli, zagrebete te emocije, a tek nakon završetka snimanja one eruptiraju, da tako kažem. A kako uopšte došlo do toga da dobijete ulogu Ljiljane i kako ste vi reagovali? Da li ste na kastingu dobili? Tamara Dragičević je rekla jednom prilikom da je bila jedina na kastingu za Silvanu. Kaže, samim tim mi je bilo i najteže jer se borim sama protiv sebe. Kakav je slučaj sa vama bio? Da, svi smo dobili ove uloge na kastingu. I kada ste čuli da treba da igrate Ljiljanu, tu čuvenu Ljiljanu, iako se, ne znam da li ste se informisali kada, jeste samo scenariju ili ste se inače informisali, kome je posvećena ta pesma Ljiljana, jer toliko je spekulacija? Pa evo sada kada smo bili u Banja Luci, Nikola Pejaković je upravo govorio o tome da postoji za svaku situaciju, je dobio više različitih priča i onda je on odustao u jednom trenutku. Pošto je on napisao, on je zapravo tvorac priče o Ljiljani, je Nikola Pejaković. I prosto odustao je od svih priča koje postoje, ne samo o Ljiljani, nego i o drugim situacijama u filmu, i odlučio da napiše tu liniju koja je fikcija. Znači, to nije stvarni lik. Da, da napomenemo. Nije stvarni lik, ali ja sam prosto pratila scenarijo i ono što je pisalo, ja sam pokušala da donesem nekako kao i sebe. Nekako prepoznala sam i odmah kada sam pročitala scenariju da je to nešto meni veoma blisko i da je to nešto što ja razumem. I osetila sam da će mnogi ljudi u tome moći da se prepoznaju u toj priči. Došli ste i sa suprugom iz filma, Petrom Benčinom, zajedno na premijeru na Crveni tepih. Kako je bilo sa Petrom sarađivati? Bilo je tu nekih prilično emotivnih scena, upravo govorimo zbog vašeg lika. Nekako čini mi se da je vaš lik tu, jeste Toma, glavni lik u filmu, ali Ljiljana je ta koja doprinosi emocije u celom filmu. Pa, Petar Benčina i ja smo sarađivali pre toga u pozorištu. Je li to lakše kada već znate sa kim igrate i već znate partnera u filmu? Jeste, lakše, ali je najbolje kada imate partnera s kojim možete da se igrate. U kom smislu? U glumačkom smislu. U glumačkom smislu da možete da se prosto da ne... To je kao kolektivni sport, da tako kažem. Neko baci loptu, a neko drugi udari, pa doda nekome da neko ubaci koš ili da go. Tako isto i u glumi. I kada imate takve partnera, to su svakako Petar Benčin i Milan Marić, onda taj trio jako dobro funkcioniše i onda imamo mogućnost da dobijemo takvu scenu. Kada imate partnera koji ne ume da se igra, već radi samo ono što je napisano, onda je to malo teže.